bilo ti ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Dobrodošli u naš zadnji video. Evo ga, došlo je vrijeme pospremanja. Ili kako se kaže na hrvatski, pakiranja za povratak našoj kući pjevajući. I Gordana pomalo pakira stvari. Tako je. Eto, šta reći. Primijetio da osim predsjednika Milanovića, mi i sa druge strane. Ajde, deda. Bogom. Eto, ljube moja. Isuse, kad smo se mi otpakiravali. Sad se već pakiramo. Da. A šta možeš, takav je život. Tako je to. Da. Polako, ljube, samo polako. Polako. Hoćeš da ti ja pripomognem nešto, ajde. Ajde, Čekaj, nisam još pokupio sve. Pa to, ljudi moji. O Bože. Dobro, ali to je tu. Tako. Ovo ću ja poslije. To. Ovo će mi ići sin. Tako.
neki... Ovo... Tako. Ništa. Tako. Gdje se zapra? Tako. Tako. Zadim tu sve. Tako mi tu nemamo više šta. Dobro. Čekaj da ti dam kroju. To? Ja je ostala za šalice vani, ali dobro, budem i to kroju. Joj, hvala, ostala dobro, budem je popeli još bolje. Tako. E, ova nam je kava vani kada je ostala dušu dala. Jes. Ok. Ovo je kvini. Ja ću ti sad vidim skupovne, ne moraš bazat. Samo polako, ljube. Čije njive? Tvoje? Moje, da. I četkica je moja. Dobro. Ja nima još šta, kupim. Ima kave. Ne, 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 kao vidimo u ovaj na terasi. Ja nima... Ne, ima naša kava u kuhinu. Još. Da, da, no. Ne, nisam, kava ono šta... Da, ali imamo u ovaj još, nismo skupili. Pa znam, znam. Šta ti još ću reći, tamo? Da, shvatila sam šta si htio reći, ali kažem ima kava još. Koju moramo se kupiti. I suđe moramo pospremiti. Dobro, budemo, nema to, ali bez dajnjega. To je bilo problem. Pivo moramo popiti. Ajme... A nije, šud mi pivo pa ćemo po putu negdje se dami. Ali dobro, možemo i tu da budemo iskreni. Sad manje više smo skoro spremni, nemamo velikog posla. Užiš. Ljudeki, mi smo što se tiče spremanja gotovi, eto, vidjeli ste i sami, to je sve kaj imamo. Da. Eto, ljudeki, mi smo gotovi što se toga tiče,
Vidimo se u idućem videu, pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši. Znači, evo, mi smo upravo izašli i krenuli kući. Tako je. Evo, bilo je odmorili. Tri dana prekrasnih, odnosno dva dana, jer je tri dan. Prvi dan smo kasnije malo došli, pa nije bio cijeli dan, ali dobro. Bilo je jako lijepo, apartman se jako sviđa i vidjet ćete u videu i sve. Vidjet ćete sve, eto, što se tiče dočeka nove godine, mi smo se sad već rezervirano, sve isti apartman, isto sve. Tako da jedva čekam. Bit ćemo jedva čekam, da, u istom upoznatom okruženju. Tako je, i kažem, baš je lijepi apartman, super nam je gazdarica. Mislim da nemamo kaj više razmišljati. I super. Mislim da ćemo biti u buduće stalni gosti. Ja isto mislim. Tako da, ljudeki, eto, bilo nam je lijepo tri dana. Eto, pomalo ćemo se javljati na putu. Da. Napravili smo da ima što manje čistačice čistiti za nas. Izjeli smo smeće, sve smo pospremili. Sve, ono, da, ko da nismo niti bili, a mi se viđamo po putu dalje, da. Sad idemo, evo, pješice malo do Save, tamo ćemo možda na tramvaj, onda ću vidjeti da će Gordana htjeti po putu možda malo da trga svratiti, da ćemo početi nositi stvari, da vam bilo bi čak možda to i pametnije. I tako je to. Pa da, mislim da će biti pametno, ipak je tu i stativ i sve, ta mikrofonija, to se treba doma. To ću da napravimo. Ostavit pa je lako onda. I tako, ljudeki. Lako će biti, onda možemo otići dalje dug. Da, dobro, ljudeki, bilo nam je super i vidjet ćete u videu, možda da su negdje nekakvi kikicevi napravljeni, bože moj, ne moramo biti 100% normalni, ali tako je, tako je. Svi smo mi ljudi koji griješimo. Ništa, vidimo se po putu, pozdrav. Vidimo se po putu, pozdrav. Ćao. Život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa, bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Zaprati kanal Gordana i Dražen.